9 sati i 40 minuta, nastavljamo dalje, dragi naši gledaoci. Koleginica Tamara Kitanović se nalazi ispred porodilišta, ispred zgrade ginekologije i ona će razgovarati sa doktorkom Dobrilom Šošić, neonatologom, pričat će o bebama. Pa evo da čujemo, Tamara, dobro jutro. Izvinite, jesam. Lolice, dobar dan tebi, dobar dan našim gledaocima. Ja se nalazim ovde ispred odeljenja, to jest ginekološko-akušarskog odeljenja i danas pričamo o jednoj najlepšoj stvari sa ženom koja, ja mislim, ima najlepši posao na svetu. Ona radi sa kim, sa čim, u stvari sa bebicama. To je doktorka Dobrila Šošić, neonatolog. Dobar dan, doktorice. Dobar dan, dobro jutro, pozdrav svima, Lolici, naravno, i gledaocima našeg dragog Vranja. Jel sam dobro predstavila vašu profesiju? Da li je to zaista najlepši, ja mislim da jeste, najlepši posao na svetu? Pa ja radim skoro 40 godina, isključivo sa decom, a od 96. godine sa novorođenom decom. Mislim da mi je blagoslov što sam sa njima. Verovatno najlepši posao. Dobro. Pričamo danas o prevremeno rođenim bebicama prvenstveno, ali ajmo da samo kažemo našim gledocima koliko imate trenutno beba ovde na odeljenju i da li ima novorođenih beba ovog jutra. Da. Eto, lepa vest, imamo dve novorođene bebe. Jedna je carski, jedna je spontani porođaj, pervijas. Imamo, znači, sada 20, u toku su otpusti. Lepa brojka, s obzirom da stalno razmišljamo kako bi moglo još, i još, ali vjerovatno moramo da se potrudimo. Većina deca je zdrava, neka su u adaptaciji, ali generalno su dobro deca. Dobro. Prevremeno rođene bebe. Kako ih negovati, kako se vi ovde ponašate i šta to u stvari znači? Dobro, ranije rođene, sam naziv govori, ali prosto, koji je rizik za takvu decu i prosto, da li ima rizik i za majke? Tamara, vi uvek dođete na vreme i mislim da mnogo datume, to ponavljam, nekako obeležite, možda čak i pre nas. Mi uđemo u neku rutinu i to je nama prevremeno, postterminsko, terminsko i nekako uđete u tematiku i samo radite. A vi ste tu da nas podsjetite da ti datumi su jako važni. Kad su prevremeno rođena deca u pitanju, to su vam ona koja se rode od 500 grama pa do sve neke težine koja je možda i do 2,5 i do 3, ali se desi da je to ipak prevremeno rođeno dete. Mi najčešće pominjamo onu decu koje su oko kilograma i koje su veliki borci i kojima od momenta rođenja, ako su i dovoljno vitalna da od nas do prvog kliničkog centra Niša i dalje dođu zdravi, bez nekih većih adaptacionih problema, onda njima prestoje meseci, njima i njihovim majkama, dobre borbe da opstanu i ostanu i da budu zdravi. Da li je rizik po dete? Naravno rizik. To je nešto što mislim da treba da pričamo danima i nedovoljno ispričano. Da li je rizik po majke? Da. I u delu onog anatomskog, fizičkog i u delu psihičkog. Mislim da su žene, porođene žene i žene, trudnice u stvari, čini mi se da nisu dovoljno sagledane u toj nekoj psihološkoj podršci, a posebno žene koje vode borbu da njihova prevremeno rođena deca budu jaka, zdrava, prepoznata u društvu i kasnije. Jer to dete kad stane na noge, kad krene predškolski, pa škola, nekako se, čini mi se, nedovoljno postoji informacija da možda negde bude zapisano. Znate, ono je prevremeno rođeno i moramo imati neki drugačiji malo odnos. Verovatno treba na tome raditi. Dobro, rekli ste od 500 grama do, eto, 2,5 kilograma rađaju se deca prevremeno. Koje posledice mogu imati te bebe? Šta je ono što nije kod njih razvijeno u odnosu na bebe koje se rađaju u terminu? U prvom momentu ono što nas plaši kao ustanovu koja se ipak nalazi dovoljno daleko od dečije interne klinike Niša i Beograda, to su nezrela pluća. Znači, njima nedostaje jedna fina materija koja se zove surfaktanti i koja zadržava pluća, odnosno plućne alveole, dovoljno otvorene da oni mogu, da kod njih može da se dešava razmena gasova, kiselnika i ugljendioksida. E, zbog te nezrelosti pluća uvek smo u strahu da li ćemo dovoljno dobro da isplaniramo terapiju i transportujemo u savršeno dobrim uslovima da dođu do klinike gde se naravno stavljaju na respiratore, gde se prate parametri
stavlja se inkubator, venska linija. Znači, to je ono što u prvom momentu nas kao lekare, naravno u ovoj ustanovi, zabrine da sve uradimo perfektno dobro. Naravno, deca se transportuju uz ekipu, lekarsku ekipu, ide lekar, jedna do dve sestre, naravno, vozači hitne, ne mogu da vam opišem kako mi to radimo timski, i kad dođemo tamo i predamo dete, onda nam je pauza, onda nam je dobro ako smo sve uradili kako valja. Dobro, imate sve uslove, naravno, i za takvu decu, za prevoz te dece, kompletno sve. Imamo dobre uslove, ali treba da se uradi još puno toga da bi bilo onako kako je svuda u svetu. To što smo mi u Vranju, to ne može da nam bude limit da neke stvari uradimo, bar kad je transport u pitanju. Znači, mi kad je dete ovde, imamo dovoljno vremena da razmišljamo i da planiramo terapiju i čak da konsultujemo kolege van ustanove, posebno u ovom vremenu kad nije bilo moguće transportovati zbog intenzitete i svega što se dešavalo prijema pacijenata, ali kad su prevremeno rođena deca u pitanju, tu bukvalno treba da postoji i avionska linija, sad sam preterala možda, ali helikopterska ili kako god, da mi kad stavimo dete u inkubator i sednemo pored njega, da bude isto kao da smo seli do inkubatora u našoj intenzivnoj. To je to. Mislim da ćemo se svi potruditi da to i ostvarimo. Recite mi sa koliko grama, kad moram da kažem, je najmanja beba rođena ovde, pošto dosta dugo ste radite sa tom malom decom. Ja mislim, a oni koji me budu slušali reći će, aha, zaboravila si, mislim da je bilo čak i 400. Čak i 400. To su neka deca na granici 22. plus 23. koje se u zadnjih desetak godina priznaje kao novorođeno dete. Inače, zvanični udžbenici ginekologije, akušerstvo, pa i naše pedijatrije još uvek govore o nekoj 28. gestacijske nedelji kao najsigurnijoj za rađanje prevremeno rođenog deteta i mogućnost da to bude novorođenče. Međutim, knjige su se promenili, stavovi su se promenili, mnogo se radilo na ginekologiji, savremeni neki principi, i deca se rađaju sa 20 i sa 21 i 22. Ta neka 22 plus jedna trećina, jedna polovina, kako je računaju, je dozvoljeno sa težinom od 400-500 grama uz savršene uslove da se da prilika da to dete živi i da živi kvalitetno pre svega. Znači, Tamara, mi sve što pričamo, poenta je u tome da to bude jedna kvalitetna nega i da dete postavimo na dobre noge, da kad se za neko vreme vidimo i on kaže, pa ja sam rođen sa 500, sa 700, imali smo skoro sa 900, da to bude nama na ponos, uradili smo savršenu stvar. A njihov fleksibilnost organa, posebno CNS-a, je tako velika da u stvari samo treba da budu komotni u okruženju u kome se rode. Šta je to CNS? Centralni nervni sistem, mozak. Moramo da objasnimo našim. Da, mozak, razvoj mozga. Znači, ako mi uvek strahujemo da mozak koji trpi možda neke stresne situacije na 3 minuta, ta cirkulacija moždana, onda mi moramo da budemo vrlo efektni, da sve lepo isplaniramo, da minimum bude rizika za taj dečiji mozak. Mame brinu, roditelji brinu i tate, naravno, oko njih svi najbliži. Vi se borite oko deteta da sve bude kako treba. A mi slušamo vas lekare stalno kako kažete da su baš te bebe veliki borci. Da li je to istina? Istina je. Sad ste rekli jednu uvodnu lepu rečenicu: mame brinu, tate brinu. Šta sam ja primetila, jel da imam godine, jel? Šta sam ja primetila? Osim što brinemo, mislim da bi bilo bi lepo da unesemo malo više informacija vezano za samu trudnoću. Pa to mame brinu, tate brinu, da bude mama i tata su obavešteni, mama i tata znaju šta mama prolazi kroz trudnoću, mama i tata se jako vole, mama i tata razmenjuju emocije i to dete podižu na taj neki visok perinatološki nivo, emotivno, što je jako važno, jer dete sve prati, i mi njemu omogućavamo da ona, iako se rodi malo ranije, da ima spremnost da prihvati, kao i roditelji koji su informisani, da ima spremnost da prihvati sve sledeće korake. Ja imam dovoljno iskustva da kažem da taj moment bliskosti, povezanosti roditelja, tu ljubav koju oni neguju, jer za Boga zašto su zajedno,
ne postoji merilo u odnosu na sve što medicina radi. Mislim, to je tehnički deo, svi se trudimo, ali ta povezanost koja se prenese na dete je prva. Informisanost roditelja, naravno informisanost medicinske struke je nešto što treba da bude umreženo. Ja se opet nadam da ćemo nekako omogućiti da se viđamo, da ponovo krenu te radionice, psihofizičke pripreme, škola, roditeljstvo, da se ljudi oslobode, da budu trudni, savršeno raspoloženi i mnogo često trudni. Mislim da su se ljudi sad limitirali vezano za te trudnoće zbog mnogo stvari, a prateći majke koje odavde odu, bar majke, tate ne viđam, a možda ćemo se viđati, one žele još dece, ali moramo im pomoći. Podrška koju pružamo majkama, ja to ne mogu da vam, mislim da smo u deficitu, ali je neophodna da ako majku podržite, ako joj date dovoljno vremena da prihvati sve što se dešava, sve je savršeno. Da, posebno majke koje su, ajde kako vi to stručno kažete, prvorotke. Znači, da, zaista ne znaju šta ih čeka. Ja mislim da ja sam majka. Znači, prosto strah nas je kada beba, ne znam, ako se okrene, ne znam, možda primetim da se loše okrenula. Da, da. Potpuno su pravo. Ja imam sreću da sam pre mesec dana postala baka. Čestitamo. Da, hvala, hvala. I onda gledam situaciju u mojoj kući. Kad moja ćerka uzima to svoje dete i kad je ona majka, jel tako? Šta sam ja zaključila, a povratne informacije od nje šta njoj prija, samo podrška, bez velikog pritiska. Ono što vas pitaju, odgovorite, recite im ono što mislite da treba da znaju. Ali ako majka nije opuštena, posebno u prvih 40 dana, nije to za džabe 40 dana, ako majka nije opuštena, ako nema podršku u okruženju, ako nismo svesni da je to jedan stampedo hormona, zamislite, kažu knjige, ja mislim moram knjiga da se držim, kažu knjige, mi imamo nekih 70 vrsta hormona, možda ima i više. I šta su ti naši hormoni? Oni pokušavaju da naprave jednu ravnotežu, ali ta ravnoteža zavisi od podrške supruga, od podrške roditelja, od podrške zdravstvenih radnika, od lekova koje je dobijala. Znači, mi moramo da budemo svesni da žena u zdravstvenim ustanovama dobije lekove. Tim lekovima treba možda nedelja dana da se oni oslobode, da odu iz njenog tela. Tek će ona polako za nekih desetak dana postati možda svesna momenta i doživjeti to dete kao deo sebe. Jer, pazite, 10 lunarnih meseci su oni jedno. I to ide jedna nežna, lepa emocija. Sad odjednom ide, rodilo se, meri ga, stavlja ga na vagu, dužina, razlačimo, obimi, da li to njemu treba? Nisam sigurna. A ono što možda preskočimo, to je staviti majici dete, ne dirati ništa, sve je savršeno. Sve, čak ni reči, nekad su reči savršene. Ja sam primetila kad su deco na adaptaciju u našem poluintenzivnom delu, ako se uključimo neku lepu muziku, imamo mi povremeno i lepe muzike, deca su u jednoj lepoj tišini i samo povremeno čujete da plaču. Znači, nekad im ne treba priča, okretanje, merenje, preslačenje 200 puta. Negde u nekom momentu nismo shvatili poentu prirode, poentu biologije. Pa verovatno ćemo, eto ja sad imam godine pa se pravi važna, ali trebalo bi doći do toga šta je dobro ne dirati. Onda gde ima potrebe, treba reagovati. Prevremeno rođeno dete, ne možete ga pustiti. Kako kaže moja omiljena Eva Ras, kad se ona rodila, bila je tako mala da su je grejali u šporetu. Ali, Bog, i preživao. Da, da, eto, dobro, setili ste se toga, tačno, ona je mnogo puta pričala o tom. Dakle, te bebe su veći borci od svih ostalih. Pa tako im život, tako ih život usmeri. Tako ih život. Sve bebe su borci. Borci u smislu da učestvuju sa majkom, da sve urade savršeno. I prevremeno rođeno dete isto radi. Znači, ono je krenulo da se rodi zato što je rekla majci, znaš šta, meni nije baš najsigurnije kod tebe. Nešto nije kako valja. E, ja ću izaći, pa ćemo zajedno nastaviti put. E, to treba podržati. Nijedno dete se ne bi rodilo pre nego
krenu te kontrakcije i mi onda učestvujemo i dajemo mu podršku. I ono, Tamara, što ste me sad podsjetili, svaki put sam razmišljala gde mi tu prekidamo tu podršku sa našim detetom koga nosimo, pa možda je to taj moment. Znači, tu nekako se malo udaljimo od svog deteta, umjesto da nastavimo bliskost, ta pupčina vrpca, može da se secka, ali to se ne preseca. Znači, taj psihološki moment ostani sa svojim detetom i dalje, ma drži svoje dete, ma ne mora da pije, ne mora ništa, samo ćemo se držati. Jer ono u prvom danu nema mnogo potrebe ni da jede ni da pije. Hoće da shvati da je tu njegova majka, bilo bi lepo i da je tata, da. I da nastavi ono što su započeli, jel tako? Pa će onda doći na red dojenje, pa mleko, jel tako? I sad to sisa. Sisanje je težak fizički rad, kažu u knjigama. Ja sam to zapamtila zato što mi je na licu mesta bilo jasno. Znači, dete koje siše, kažu, to je rad u kamenolomu, težak fizički rad, pa ono siroto povuče 2-3 puta pa zaspi, pa povuče još koji puta, ona nema mleka. Kaže, ma ne treba ti, ono povuče vežba, dobije po koju kap, jer tog prvog mleka bude 2 do 20 mililitra u toku ta 3 dana, taj kolostrum, savršeni lek i hrana, a vi hoćete da ono dobije odmah mnogo, ne. Njemu ne treba, jer te par kapi koje ona isiše, težak fizički rad, pa mora malo da se odmori. Pa dajte mu vremena malo da se odmori. Da, to ste uvek govorili, prosto da se beba, da se umori sisajući i da mu je potrebno odmah. Pa da, znači šta ono radi? Ono prvo uzme malo vode. Vode, šta mi radimo kad smo dehidrirani, kad smo u stresu? Malo po malo vode, to je to. Hoću malo vode da se hidriram. Pa onda ću doći malo i do proteina i do masti, ali to mi nije baš, šta će mi masti ovog momenta? Malo vode, pa ću ponovo malo vode, jer kad ste u kamenolomu, šta rade ljudi? Nose vode, pa se hidriraju, inače su gotovi. To je, doktorice, zaista, sad razmišljam nešto, porodiljama je zaista potrebna lepa reč, dobra reč, savjeti kako bi se izborili sa svim tim. Jer to koliko je stresno za bebu kad se rodi, toliko je stresno i za majku, više je stresno, čini mi se, za majku. Ja mislim za majku. Ja sam rađala, eto sad i moje dete rodilo i iz njenog iskustva mnogih žena, mislim da akcena treba da bude na majici. Jedna lepa psihološka, jedna lepa reč, pustiti majku, dozvoliti joj da ona pita, bez nekih velikih reči, čak i da je lekar, ja sam se porađala sa prvim detetom, ja sam ga samo uzela, prvo nisam shvatila, pa gledam, pa ne znam da li sam to očekivala, ne znam, ona krupna Milica je bila 4-6, ovoliko dete, ja sva neka žvaka, i ja je gledam i ne znam u stvari ništa. To što sam lekar, pa to nema veze. Samo lepa reč, jedna vaspitana tišina i lagana podrška. Bez pitanja. I znate, mi se zakucavamo pitanjem, jeste dojela prvo dete? Ili, jeste li, jel imate mleka? Šta će ti rečenice? Ona će imati mleka za mesec dana. Mene je moja divna Jelena Snaja ovako podsjetila, pošto je bila podrška moje Milici. Kaže, ujno, jel znaš da sam ja sa Kostom imala dovoljno mleka tek u drugom mesecu? Kažem ja, Jelena, Bog te blagoslovio. Pa mi bi sad navalili na Milicu ili dojili, ili ne. Tako da, majci, ne, da, i ocu. Pazi, mi sve zaboravimo tate. A to je nešto što je strašno prema njima. Oni su veći emotivci. Ja, pre ovoga sad što se dešavalo, kad otac dođe i drži bebu, mislim da, dobro, ne može da je doji, ali ta neka veza, to je, ne mogu da vam kažem koje emocije. Mislim da očeve treba dodati u prvom planu. Nisam ja pogrešila kad sam vas najavila, kad sam rekla da radite zaista najlepši posao na svetu. Jeste, hvala Bogu. Ništa, neću više da vas zadržavam, pošto je zaista hladno. Ja vam želim što više beba u narednom... Ja želim svima i molim vas, budite trudni. Ja bih bila trudna, ali ne mogu. Hvala vam najlepše. Hvala, Tamara. Mnogo mi je drago što mogu da razgovaram na ovu temu i kad god treba tu sam. Hvala puno. Snimatelj se smrzne, smrzne. Hvala još jednom. Prijatno. Eto, čuli ste jednu lepu, opuštajuću priču, najlepšu, mislim, ovog jutra. Ja sam pod utiskom, verujem i svi vi koji ste ovo gledali. Lolice. Tamara, hvala ti na ovom sjajnom razgovoru. Pozdravljamo još jednom doktorku Dobrilu Šošić, neonatologa,
koja je, kako reče, juče u nekom neformalnom razgovoru moja draga koleginica, dotakla svaku bebu, pa možda čak i naše bebe, i drago nam je zbog toga. Veliki pozdrav za doktorku.